Veoma sam zadovoljena što je ovo ministarstvo, ali i vlada Republike Srbije uspela da posle 6 godina obezbedi 320 miliona dinara sredstava za realizaciju projekata sa kojima su aplicirale jedinice lokalne samouprave Srbije, a za zadovoljenje opšteg interesa u skladu sa prioritetima koje su opštine same definisale, rekao je obraćajući se gradonačelnicima i predsednicima opština, ministar za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Veoma je značajno i to što 120 opština i gradova apliciralo sa više od 170 projekata i što je dokumentacija koja je stigla uz projekte u 90% slučajeva bila ispravna, što dovoljno govori o kapacitetima i potencijalima kojima jedinice lokalne samouprave raspolažu. Mislim da je ovo veliki dan i za ministarstvo, veliki dan za gradove i opštine u Srbiji i veliki dan za vladu Republike Srbije, imajući u vidu da jasno pokazuje koliko je opredeljena i fokusirana na poboljšanje životnog standarda žitelja različitih jedinica lokalne samouprave. Za infrastrukturne radove ovim konkursom opredeljeno je najviše sredstava, 262 miliona dinara, dok je za 18 gradova i opština opredeljeno 48 miliona dinara za projekte za unapređenje rada uprava. Za afirmaciju kulturnih, sportskih i tradicionalnih vrednosti opredeljeno je nešto više od 10 miliona dinara. A među gradovima i opštinama koje su dobile najviše sredstava je i grad Užice. Radi se 8,5 miliona dinara, ono što smo obećali se Vojničanima pre par meseci, zahvaljujući vladi našoj, zahvaljujući predsjednici vlade, ministru Ružiću i naravno predsjedniku Vučiću, mi smo u prilici da ostvarimo do kraja godine, a to je da rekonstruišemo staru zgradu, zgradu stare osnovne škole u Sevojnu i da je pretvorimo u kulturni centar koji će koristiti građani opštine Sevojno. I za opštinu Nova Varoš potpisivanje ugovora o realizaciji projekata sa kojim su konkurisali znači mnogo. Mi smo konkurisali u stvari za elektronsku opremu zato što je u Novoj Varoši dugi niz godina dotrajala elektronska oprema. Pošto smo u 21. veku, znate dobro što znači imati savremenu opremu za uspješan rad lokalne samouprave, treba savremena oprema, taj projekat košta blizu 10 miliona, mi smo konkurisali za deo sredstava i hvala Bogu da ne je ministarstvo ovaj put izašlo u susret, odobrili smo 3 miliona i 600 i to će za nas značiti mnogo, tako što ćemo imati bržu, efikasniju, moderniju lokalnu samoupravu. 10,5 miliona dinara opredelilo je Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave za projekat opštine Priboj. Sredstva su namenjena za investiciono održavanje trotoara u Novom Priboju. Ukupna vrednost celog projekta je oko 30 miliona dinara i očekujemo da će biti završeno do Mosi i Gara, odnosno do 5. jula, jer su planirani radovi i deo ukupnih priprema Priboja za uspešnu organizaciju održavanja Mosi i Gara. Iz ministarstva nadležnog za lokalne samouprave obećavaju da će učiniti sve kako bi se sredstva za narednu godinu uvećala, a da se prioritet da opštinama i gradovima koji bez obzira na to što su imali kompletnu i validnu dokumentaciju nisu dobili novac za svoje projekte.